Konkurencija postoji u srpskoj trgovini. U Aranđelovcu ovako jedna dobra i ozbiljna trgovinska kuća, Fortuna i gospodin Jovanović, koji je vlasnik, su uspeli da privedu kraju jedan objekat koji zaista ispunjava sve standarde savremene trgovine, 6.000 kvadratnih metara, ogroman market na polovini tog prostora sa različitim drugim pratećim sadržajima u drugoj polovini, u jednom turistički vrlo važnoj destinaciji kao što je Aranđelovac. Domaća trgovinska kompanija je uspela da se izbori sa veoma oštrom i složenom konkurencijom u trgovini Srbije. Kao što je dobro što Lidl pravi svoj veliki trgovinski objekat, nadam se početak trgovinskog lanca u Zrenjaninu, tako je izvanredna vest da ćemo ovde u maju mesecu u Aranđelovcu imati ovako jedan zaista veoma dobar i kvalitetan objekat, što naravno znači da domaća trgovina, kada se na dobar način organizuje, kada ljudi koji vode trgovinske kuće donose dobre odluke, imaju veoma dobre i velike izglede. I ja očekujem za neku godinu da će i naše trgovinske kompanije u stvari izlaziti u zemlje regiona i da ćemo krenuti u osvajanje tržišta i na taj način.